Mene je u stvari sinoć, sin moj podstakao kako da se obratim danas. Kada sam pisao sinoć govor, on me je pitao u jednom trenutku, tata šta radiš? Ja sam rekao, pišem neki govor, on ima 6 godina. On kaže, pa o čemu se tu radi? Ja kažem, pa o porodici, o životu porodice u Srbiji. Hoćeš mi pomoći kako da počne? Kaže on, šta tu ima da se razmišlja? Lepo kažeš da imaš 2 sina, ženu i da mama ima bebu u stomaku. Tako da, Vladica neka pripremi ovu karticu, jer će biti 3+. Ja bih zaista želeo da kažem kako smo se mi odlučili na 3. dete, jer ja sam dugo godina u ovoj porodičnoj borbi i moja supruga je završila jedan ozbiljan fakultet, ali nažalost, kao i većina mladih naučenika u Srbiji, nije zaposlena. I posle 2. deteta nismo se odlučili na 3., a duboko smo to želeli, jer sa 2 dece to je čista reprodukcija i opet smo na 0. A ja koji se bavim porodičnom politikom, shvatio sam da ako ja nemam 3 dece, onda o čemu ja mogu da pričam. I mi smo zaista imali strah. Imali smo ozbiljan strah. I ja mislim da je strah najveći neprijatelj. Da je strah taj veliki problem. Svi nas plaše. Kada smo mi rekli da hoćemo 3. dete i kada je supruga zatrudnela, prvo su roditelji rekli, pa vi niste normalni. Pa kako ćete da izdržavate, ne možete ni ovo 2. Pa su komšije rekli da nismo normalni. Pa su u škole rekli da nismo normalni. Svi kažu, nismo normalni, jer svi imaju strah. Pa kako ćete, pa kako ćete. Dakle, gde god se okreneš, vlada strah. Ova država je napravila takav strah, takav sistem straha, da mi uopšte ne možemo zdravo i normalno da koračamo. Ja kada sam shvatio da mene strah vodi kroz život, ja sam morao sam sebi da kažem, ako hoću da budem otac, onda moram da budem hrabar otac. Ako želim pravu državu, moram da budem hrabar građan. Ako želim da budem dobar u poslu, onda moram da budem dugotrpeljiv. I slažem se sa preosvećenim vladikom da danas zaista žrtve ne postoji i da je to veliki problem, jer niko neće više da se žrtvuje. Ali ja zaista duboko verujem da mladi ljudi neće da se žrtvuju zato što su u strahu. Smatram da je strah naš najveći neprijatelj i ja želim danas da poručim studentima i mladim ljudima da ne treba da žive u strahu, da ne slušaju one koji isputavaju, da ne slušaju ni rodinu, čak ni roditelji ako im govore da je to sve teško, da ne mogu oni da izdrže, nije istina. Vi trebate prvo sebi da kažete da želite da ste ambiciozni, da želite da uspete u svojoj profesiji, da želite da uspete kao porodični ljudi, da želite da uspete kao prijatelji, da želite da uspete kao kolege na fakultetu. Jednostavno, strah više ne sme da postoji.